Знала я, какой изгледа, но... Maja Nikolić je najupornija u traženju pitona. Ovi zidovi. Ne može, ovo je na zidu. Ne kapiram, brate. U zidu je, bre, ovde. Žarko je u ispovedaonici. Da li je Maja Nikolić došla pitona? Mislim da Maja Nikolić ima veliki problem isto razmišljanja i izmišljanja i kako se kaže, i kad nešto razmišljaš, kako se kaže. Čovječ, ona traži pitona od 5 metra dužine koji je širok kao moja butina ispod kreveta i u plakarima ispod kuhinje. I pomera zidove, hoće zid da skine, da traži u zid, malo je po meni luda. Ili radi, ili glumi to da ona traži da bude interesantna, ili je skroz odlepila žena čoveča. Mi ne možemo da izvršimo zadatak, ne možemo. Hvalio kad je ušao da ima pitona u gaćama. Nama je rečeno da je to duga 5 metara. I da tih 5 metara trebamo da nađemo, pošto ga nema, Slavko je rekao da ima te dimenzije, znači ko jedino može da proveri, Tintoretto. Tintoretto se nudi, niko više. Mislim da Slavko, inconsciemment, kako se kaže, besvesno, želi isto, besvesno isto želi Maju, samo što neće to da pokaže, što smo u igri, što sigurno ima svetomišljenje, kao što ga pogodilo, što sam ja uradio ovu igru, iako nije ništa bilo štetno ni loše, tako ne može dopustiti sebi da istinu govori u vezi Maju. A ne bi on toliko se lepio uz nju, da besvesno on ne želi nju, ona kad mu takve rečenice kaže kao kada ona ima piranicu između njenih nogu koja je željna tih stvari i kad kaže, bo neka poveća je rekla, i kad kaže da ta piranica pojede to da se osjeti poslije iznutra, čovječ, znaš šta to znači, to ni žene koje su plaćene za seks ne govore takve stvari, čovječe, to je nevjerovatno. U 10 ukućeno se krije, ja se plašim od ljudi, a ne od zmije. Soraja je u ispovedaonici. Kakav je odnos između Maje Nikolić i Vendi? Jer ti si zmija, a ja sam žaba, žaba, možeš da bežiš, ali džaba, džaba. Eto tako. Jesam ti rekla sve. Ko je zmija, ko je žaba? Eto, to je već nagradno pitanje. '16:44. Veliki brat je okupio ukućene u dnevnoj sobi. I nominovani za izbacivanje ove nedelje su... Žarko i Željko. Maja Nikolić i... Ja sam nepravedno, ali... Stani, slušaj i njega. Što slušam kada je nepravedno? Nastavlja. Slavko. I mazezan. Zbog prekršaja pravilnika kuće velikog brata nominovan je i Uroš. Pa čekaj, rekli ste da sam i ja prekršila pravila. Stani, maki, ne radim se sve od tebe, da čujemo što kaže čovek. Pa rekao mi je da sam i ja. Ali sad čekaj, da vidim, završio, brate. Ja sam nepravedno optužen. Ali ne bez. Nisam tužen, nego si nominovana. Ma nepravedno. Nominovana si je. Nepravedno, ja pravilo to nisam znala koje on rekao i on me nominovao, bez razloga. Nije te nominovao, nego ukućani. Nisu me ukućani nominovao. Jesu. Ama čoveče, nisi bio sa mnom u ispovedonici juče, nemoj da lupaš. Sad je rekao da su... Ja sam nepravedno nominovao.
nominovana od strane velikog brata. To nije rekao. Nominovana se od strane ukućane. Od ukućane se nominovana. Ne, nego sam nominovana od strane velikog brata. Nego je samo Uroš, to ne svača. A ti si nominovana od ukućana. I ja, i Slavko, i braća. Ne. Ali ti nisi nominovana od strane ukućana. Da, znam. A ona pokušava sad ovo što je... Ali jeste i ona, jer je prekrasna između mene i nje. Pita, ja ću, ja sam glup. Ovo što ona priča pokušava da obrne stanje stvari. To jeste, da, nju su nominovali ukućani, da, da. A ti si napravio prekršaj. Prekršaj, da. Maja je juče prekršila pravilo priče o nominacijama. Dolazi do velikog brata da se žali. Nego me samo zanima da li smem da kažem da sam nominovana zbog toga, zbog nominacija, da drugi ne bi napravili grešku. Majo, veliki brat pokušava da ti objasni sledeće. Ti bi svakako bila nominovana jer su te nominovali i ukućani, a veliki brat te je kaznio zbog razgovora o nominacijama. Okej, okay. To što su mene nominovali, to govori o ukućanima, koliko su slabog karaktera i koliko im teško pada, što verovatno pevam, što sam pozitivna, što mi ništa ne smeta, što volim da radim zadatke. Tako da mene to apsolutno ne pogađa. Ako Maja izađe, ima da joj kažem, lepo se vrati kući. Pa znaš šta, ne verujem da će Maja izaći jer su ubacili veni zbog nje, znaš. Zna se tu ko će da izađe. Ma, baš me briga ko će, nego ti kažem. I mene isto. Pa ja ti kažem, yes, gde si ti moja kopatera pošteta, gde si ti normalan. Možda ljudi žele da se vaša vezu ostvari van. Pa ja o tome pričam. Šta žele? Da se ostvari ljudi koji gledaju. Ko to želi? To ćemo vidjeti. Izvini, toliko se. Da, to ćemo vidjeti kad budemo izašli. Ne bre, pa ja znam, ti znaš da ja sve znam, a ovi ostali mogu da misli da pričaju šta god. U svakom slučaju mene ne pogađa ničije mišljenje. Ja sam bio ovo. Srce, ja sam individualista 100%. Ja sam malo bio previše oštar. Ovo nisam ja. Znam. Šta će to meni? Željko i Žarko su nominovani. Komentarišu svoju nominaciju. I da je ovaj reći ću samo ako izađem protiv Maje Nikolić, znači ubit ću se. Meni baš bi ga Maje Nikolić da izađem pismet. Ne može da izađem protiv žene koje... Ja da izađem pismet bilo koga pa mi pa će biti glupo. Jedino ljudi koji poštujem u kući je Mića, koji su ludaci, koji su da ja. Mića, Avu, Vendi, totalno opičan, ali tu. Boba, Nevena, svi što su s naše strane, Maja, Vok, a ovi, ne. Skoro cela kuća kad tako brojiš. Nemam reči toliko puno kao u francuskom, pričamo perfektno. A ovdje ne znamo sve reči srpski. Da mi znamo sve reči srpski, mi bi bili još možda 10 puta opasniji. Ali pošto mi ipak nemamo sve srpske reči u glavi. To je istina. Igramo igru sa našim rečima od 6 godina što znamo. Jer mi imamo, realno kad gledaš, mi znamo da pričamo srpski kao jedan klinac od 6 godina. Ništa više. Može neki dodatak koji sam naučio se igramo 3 slova. Popio si šamar ovdje na kauču. I ti je tvoja buduća. Dakle, njoj je pravo da govore o moje budućoj. Čekaj. Ti si donator, bre, aman zaman, drvima odave i 7 dana, da trebaš da budeš donator za buduću bebu. To je onda buduće, kako? Kako će treba, nećeš prostom deom pomebe. Šta da kažem sam ovo? Ajde, ja reći ti, ja reći ti, ja ću reći. Jedino se mebe, ovaj, prostom deom. I člankoviti crvi. I člankovite. Jedino ako spadaš u člankovite crve ili amebe, pa prosto da obam da praviš bebe. Kaži ti njoj nije moj K. Eichmann ili ratni zločinac. Da, bravo. Na kovotirane ti i tvoje bravo, bravo. Djevojka. Top je u ispovedaonici. Komentariše nominovane ukućene. Malo sam, pravo da ti kažem, brate, šokiran. Jer nešto što sam pretpostavljao se desilo, ali nešto što nisam, me je baš onako šokiralo u onom negativnom smislu. Tako da... Šta to? Pa što se tiče konkretno Slavkove nominacije, tu nisam baš, nisam stekao utisak da bi bilo ko mogao da, sad da ne budem onako, da ne zvuči glupo, da skupi hrabro za njega nominirano. Stvarno mislim da čovjek nije zaslužio nominaciju, jer je izuzetno fair i korektan prema svima. Možda je nekome skakao na ganglije, možda nije.
ali realno mislim da je jako zabavan i tesatan tip koji nikoga nije povredio ovdje niti uvredio. A šta misliš zbog čega su ga ukućani nominovili? Pa ne, sad ja imam nešto, teorija zavere. Možda zbog toga, to sad pokušam da objasnim i Maji Nikolić, možda zbog toga što je dozvolio Maji Nikolić da mu se previše približi, sad ne mislim u onom smislu seksualne prirode,